Ćao i dobrodošli u još jednu emisiju Spotlight podcasta. Sa nama je danas Tijana Prodanović, žena naučnica, žena tiktokerka. Očekujte baš interesantne stvari iz polja astrofizike i ne samo to. Pričat ćemo još o mnogim stvarima. Također bih htjela da vas podsjetim da ukoliko vam se sviđa naš rad i ako pratite sve ove naše lepe priče koje promovišemo, da se obavezno subscribe-ujete. Tijana, ćao i dobro mi došla. Ćao, ćao, bolje vas našla, hvala na pozivu, Maša. Jako sam uzbuđena i konačno, baš sam srećna što te imam ovde, zato što, ne znam, odgledala si, već si bila u nekoliko podcasta i pratila sam dugo i tvoj rad, i TikTok, i Instagram, i sve, i rekla sam, ova žena mora da bude gost u našem podcastu. Htela bih da počnem od tvoje fenomenalne biografije, za mene fenomenalne, iz polja astrofizike. Kako je došlo do odabira astrofizike kao oblasti, negde tvoj tok samog obrazovanja, eto da krenemo odatle. Da, pa da, to ljudima je čudno otprilike kako astrofizika, nije baš da ima puno astrofizičara pa da sretnete često njih. I još u to davna vremena kad sam ja bila mala, otprilike, u stvari ja nisam ni znala da postoje studije astrofizike, ono, kad sam bila klinka, onako, ono sam znala, interesuje me svemir, ono, ne znam, emisija Kosmos, Kala Sigana, išla na TV-u, to mi je bilo zanimljivo, ono, nismo imali internet, šta više na TV-u, otprilike, to je to, ono, ta priča o svemiru uvek bila zanimljiva, išla sam i u petnicu iz astronomije i tako, interesovalo me u stvari svašta iz prirodnih nauka, iskreno da budem, onako šetala su mi interesovanja ko šta ću upisati, to je bilo i u optici i medicine i psihologije, ne znam šta sve već nije, mislim, generalno prirodne nauke su me baš interesovale, ali nekako svemir je uvek tu negde ostaje kao interesovanje, ali kao nisam znala da to može uopšte da se bavi time. I onda na nekom tim testima orijentacije, valjda, da li smo u školi imali, ne znam, onaj centar, nije za socijalni rad. Kao profesionalna orijentacija. De, to, okay. Nešto, neke testove smo radili i onda ta žena koja je tamo radila, kao, aha, pa možeš da studiraš astrofiziku i kao, to postoji. To to može da se studira, nisam ni znala kako se postaje astrofizika. Znaš, nema niko da ti kaže, nije to da je nešto ono uobičajeno. I onda sam, aha, dobro, gde ima u Beogradu. Tako da sam onda kad sam to skontala, okej, ovo je opcija i to je nekako ostalo, izdržalo, mislim, tu je već nešto kretalo da bude popularno i programiranje, te su više želi da možda upišem programiranje, gledala sam te prirodne na matematičkom fakultetu u Beogradu, tamo je astrofizika, jest katedra za astronomiju. I faktički smo te isti prijemni, valjda matematiku smo radili, ako sećam dobro. Pa sad htjela pitam što kao šta? Da, mislim da smo, pa zato što je deo matematičkog fakulteta i onda smo radili matematiku, mislim prijemni, samo srpski matematiku, nemam pojma nja. I isti bodovi su mi u stvari, su se računali da sam htjela na smer na programiranju tamo na matematici i kao i tu bi upala na budžet i otac onako kao, jesi uvijek hoćeš baš ovo? Reku, hoće baš astrofiziku, šta nekako, danas sam onako non stop na mreži, na kompjuterima, tad sam bila u nekom čudnom fazonu kao računari otuđuju, kao... Loner. Da, nešto kao ne, treba mi nešto sa dušom, nešto ljudski, ne računari, a eto sad se bavim mahom programiranjem. Eto, i četiri godine osnovne studije u Beogradu. Jeste. I onda... E, da, vidiš što je interesantno isto. Negde sam to ukačila dosta rano, mi je postalo jasno da to nisu klasične studije u smislu kao, ne, sad hoću da završim ETF ili ne, da postanem inženjer, pa kao 4-5 godine i to je to, ti sad možda radiš. Negde mi je bilo jasno da nije samo to, da ne možeš diplomom ništa. Ne sjećam se da su nam to govorili, ali negde mi je to bilo jasno, ok, da moram da se bavim naukom, da nema to srednje, kao završiš diplomom, pa si onda negde diplomirani astronom. Mislim, negde mi je bilo jasno da to nisam jedna pomera teleskop, nemam pomera šta radi, mislim, znaš. I onda, u stvari, sam odmah skapirala, ok, ako upisujem ovo, moram da idem na doktorski. I to mi je odmah negde bilo jasno. Ne znam kako je, sam ja često... Da li je tvoja generacija tako razmišljala kao ti u Srbiji? Pa,
Nisam sigurna. Dosta jeste, ali znam gomlu njih koji nisu posle otišli na doktorske studije i tako. Jako mi je to interesantno, pošto nisu svi toga svesni. Ja sam često imala i sa mojim studentima, kad sam predavala sad ovde u Novom Sadu, bila godinama, te razgovore. Odmah na početku sam shvatila da nije to svima jasno, da ti sad kao diplomirani, u stvari, lažem, ajde, možeš da budeš profesor fizike ili matematike u školi. To je ono fallback, to ono kao možeš uvek. Ali nisam sigurna da su to hteli nužno svi i onda sam skapirala da ni moji studenti baš to nije jasno, da im niko ne kaže i onda ko se iznenade kao šta ćemo sad posle s ovim. Pa ne, kao ovo je tako je specifična je profesija da prosto možeš da budeš samo naučnik u suštini. Yes. Što u prevodu znači da moraš da doktoriraš. Tako da sam te razgovore imala i sa mojim studentima, no sad odmah da se razumemo, sad ste upisali, a spremite se, morate imati doktorske. A, kao dobro, okej. Okay. Tako da to mi je negde bilo jasno, samo je bilo pitanje gde ću ići na doktorske. Dobro. Tako da u Beogradu, znači ja sam upisala 97. do 2001. 2001. sam završila u Beogradu. Tada su te 90. mislim... To sam tebe pitam, kako je tad izgledalo, mislim... Svim što se dešavalo, da li je to tebe plašilo kao ok? Jeste, da, bilo je vreme tako, mislim, kao i sve te 90. onako je ekonomija bila loša, nismo imali, tad nije se studiralo po Bolonji, što kažu. Što u prevodu značilo da nismo mogli da budemo primljeni na doktorske studije i na master studije u Evropi, iz nekog razloga, nešto oko priznavanja diplome, već smo morali prvo da završimo magistraturu u Srbiji, pa tek onda doktorat u Evropi. Znači, nismo mogli odmah sa osnovnih studija da idemo u Evropu. Da. Sem u Ameriku. Interesantno. U Americi je recimo moglo, zato što Amerikanci za te postdiplomske, znači master i doktorske, suštinski imaju prijemni. Dobro. Kod nas nema još uvek prijemni, kod nas je ono samo prosek, imaš te graničan prosek, ne znam, 8,5, i otprilike to je to. A tamo u suštini imaš prijemni, ok, možete imati prosek, dosta i prosek, neke bodove, nebitno, ali, znaš, sedi, pripremi se, pa položi prijemni otprilike. Tako da njima sve jedno koje ti diplomu suštinski imaš, i onda kao pa položiš prijemni, tako da sam onda, nisam htela ovde da... Nekako, evo sad sa Bolonjom je mnogo sve to nekako brže ide, onako brže može da se završi, pošto sve jedno semestralno, ne znam, su parcijalni. Kolokvijum i vežbe. Jeste, i realno si možeš, mislim, ok, ima i ovde da se studira jako dugo, ali mnogo je to sad brže nekako nego ranije, smo mi sve imali, svi predmeti su bili jednogodišnji. Ili čak dvogodišnji smo imali premed. I to se otegne. Možeš studirati beskonačno, ono. No, nekad se otegne zbog tebe, nekad zbog profesora. Prosto takav je nešto bio sistem. I onda je to meni bilo, magisterski rad je nešto trajao. I sve s kojima sam pričala, svi su nešto studirali, ono, ne znam, beskonačno. I to je nešto meni bilo dugo. Nešto se meni žurilo, ne znam. Završila sam, ono, znaš, upisala 97. i završila 2001. I onda kao, nemo ga sad još ovde magistraturu, pa ne znam, ono, ne znam, 5-10 godina magistraturu, pa tek onda doktorske, nemo ga. Idemo odmah u Ameriku, pošto tamo imaš taj prijemni i možeš da upišeš odmah tamo, čak su iz astrofizike, baš zato što nemaš taj srednji put, ne možeš diplomirani biti astrofizičar, master astrofizičar, moraš biti naučnik, što znači moraš imati doktorat, pa te studije astrofizike doktorske u Americi su često spojene, petogodišnje, znači spojati master i doktorski, znači upisuješ te jedne petogodišnje kao doktorski. I onda sam odlučila, ok, idem tamo. Da li je bilo kulturološki šok kad si došla i kao, ok, sad Amerika, posto ne znam, eto, toliko godina Srbije. Da, Srbije 90. Srbije 90. Kao, hej, hello. Pa jeste, znaš, baš je bilo onako čudno, znaš, zato što, pa, pazi, jako je drugačije bilo vreme, baš kad razmislim, znaš, nije bilo ni informacije na internetu da se ti informišaš da to imaš, da, mislim, bilo je nešto, ali taj prijemni za Ameriku, mislim, za te se polago samo na jednom mestu u Beogradu jednom godišnje. Kako si ti došla do informacije? Pa čuješ, negde čuješ od kolega nešto, izguglaš nešto, ali prosto jako malo sadržaja bilo i na internetu tada, ali negde se to čuo, ako želiš, negde se ti informišeš.
I i nešto je to koštalo jako puno. Moja plata, ja sam tada ekonobarisala, onako radiš, mislim kao student radiš, što, plate su tad bile nešto male, moja plata je bila onako mesečno, ne znam, 50 evra, 50 maraka, još tada bilo, ne znam, da li smo evra, valjda 2001. uzeti, ne pojma. Pedesetak nečega. A testovi su, sećam se, bili tipa $150. Samo test. Samo jedan, imaš 3 testa da polaš. Dobro. $450, moja plata $50. Znaš, kao je, okej, kako ćemo sad ovo da premastimo? I onda sam, i opet imaš taj, i tajming je isto jako bitan. To isto, sam skalpirala kasnije da moji studenti ne razumeju i da drugi ljudi ne razumeju. Ti popisati te studije u Americi postdiplomske, to tačno ima kad izlaze ti konkursi, da kažem, pa onda u tom periodu negde odradiš te prijemni. To je nešto bilo s proleća, tipa od perioda, lupam, od februara, od januara do marta šalješ prijave. A znači onda moraš da tempiraš pre toga par meseci radiš taj test koji se jednom godišnje dešava, znači moraš da ono... Dobro, znači ako omaneš, to je to... Ne, bukvalno moraš da onako, i to sam ja isplanirala ono već na drugoj godini studija, trećoj sam onda već ono bila, plan mora da se desi, ne čekaš kraj studija, onako... I i onda, znači, prijemni te, onda te oni zove razgovore da bi počeo školsku godinu u septembru. Znači, ide, a nije dobro. Da, bukvalno ono sve godine dana mora da traje, znaš, a i pri čemu sam ja tad još uvijek bila na četvrtoj godini studija. Da. I onda kao, okej, da bi to sve uradila, a šta ako proplivam, zato što tipa nema dovoljno para, i kao, ajde da se ja još raspitam, možda ne treba sva tri teksta, možda treba dva. I tipa, kontam kao engleski, normalno da traže, što oni znaju, jer ja pričam engleski, mislim, moraju da to da traže. A ima taj subject test, gde položiš fiziku. Ok, to mi ima smisla, što oni znaju naše školstvo, što znači moja ocena, nema pojma ništa. I jedin onda provere moje znanje da uradim test. A pijete neki Jerry General test, još uvijek taj postoji. I dan danas, da ima da Jerry. Da, Jerry danas, znaš, testirujete neki engleski koji je... Native nivo. Koji je native nivo, 200 za native nivo. I to znam, i to mi ima smisla da strancima to ne uzimaju za zlo kako loše uradiš, prosto se normalno je da ćeš loše uraditi. Imate neki analitički deo je bio i neki pišete neke esej. I kao, okej, ali taj test mi nekako zvuči kao, ne znam što je bitan toliko. Sam ja lepo sela, pogledala listu univerziteta, nešto, gde ima astrofizika koja mi je zanimljiva, top 10 sam našla, posao e-mail, recite, slušajte ovako, moja plata tolika i tolika, moj prosjek tolika i tolika. Čisto ja da pitam, da li biste vi mene razmatrali onako u ovom... Sa svim ovim... Sa samo dva testa, da vam ne uradim treći. Evo, skupila sam pare za dva testa, jer biste mi oprostili treći. Da. Pa šta ako pitaš, ne skitaš. Što ja kažem, pa to jeste. Pitaj, mislim, ono. I većina bi je rekla može. Neki su rekli ne može, mora sva tri. Većina je rekla, ja sam poslala moje trenutno prosjek ocena, ne znam, onako neko dete iz Srbim piše. Znaš, sve se. Ali šta je u stvari tu bilo biti? Sam taj čin toga da sam ja pisala je odmah njima, ja to sad znam iz ove perspektive, kao profesor dugo godina i iskustva sa studentima, taj sam čin, ta proaktivnost je velika njima zelena zastavica. Aha. Jer nema puno studenta koji će se istinom, koji će misliti toliko koraka unapred, nego idu koji će imati plan u tim godinama. Yes. I koji će biti toliko, da kažem, time ti pokazuješ tu motivisanost neku, spremnost da odeš korak, da, znaš, prosto to je u startu već neki znak, ti kaže nešto o profilu tog studenta, to je uvek danas govorim mojim studentima, što oni ne vidi iz ocena, znaš, ti možeš imati dobra ocena da za suštinski ne znaš ništa. Jeste. Znaš, toga ima, a iz ovako nečega da se vidi ti, najbitnije danas je da ti pokažeš to, da si spreman da ideš taj extra mile, znaš ono, i to je ono što verujem da su oni videli, jedni od njih, da sam na kraju završila, su mi rekli... University of Illinois. Da, Urbana-Champaign, ja? Da. Oni su mi se javili kao, pa ovo izgleda dobro, kao, naprimer, Skype intervju, možda ti primamo bez jednog testa. Okej, I onda smo se čuli preko... Da li je bio Skype ili šta je, ne znam šta je tada uopšte bilo postalo. Je bio na MSI, nešto je tako. Znači, sve se to dešava 2000-te, ja sam još na četvrtoj godini studija. 2000-te, mi su čuli preko telefona, možda je telefonom čak bilo.
Da, da možda je modern, bukvalno možda bio čak fiksni. Da, sad razmišljam, da. Da, ma nema, su fiksni je bio. E, možda je bio taj MSI, ali naš protek je bio dial-up tada, mislim ja uz to. Trrrr, onaj kad kupaš. Ne, bio je telefona mi bila. I znači oni su tu suštini vidjeli odmah da li ja pričam engleski. Pitali su me neke random stvari iz astronomije, ne može da se spremiš za to, nešto sam znala, nešto sam nisam znala, nešto sam rekla, nismo to radili. Prosto oni hoće samo da imaju osjećaj, znaš, ti brzo razmišljaš šta ti možeš i primili me. Bez testa. Jako je zanimljivo sad da se nadovežemo nešto aktualno. Oni su, ti profesori imaju uvek, te imaju tu svoju komisiju internu za primanje. Oni imaju admission office. Da, admission office imaju određen broj kvotu koju te godine primaju. Da. I šef te komisije tada bio profesor Charles Gami. Spominje njega zato što je on sad bio u timu ovi što su napravili ovu sliku, prvu sliku supermasivne crne rupe u našoj galaksiji. Da. Charles Gami, mlad bio tada profesor. I posle, kasnije moj meni mentor pričao šta je Gami tada rekao. Za mene kao, I have a good feeling, kao, samo bukvalno to oni su tu, dozvolili su sebi mogućnost da kažem, prihvate taj rizik, da prime nekog, što opet pokazuje neku super fleksibilnost koju njihovi univerziteti imaju u nekim, znači, mi smo mnogo rigidni, što se tiče... I birokratija, znaš, ti kod nas ne možeš, znaš, ono, ne znam. Fali jedan papir, idi na 10. šalter, papir, idi da drugo, overiš. Idi ti da... si upisao sad ove studije i ovaj smer. I ti, nebo si makar slušilo, ti ne možeš da odeš da slušaš i da dobiješ neki kredit za to predmet na nekom drugom smeru, makar isti departman, zato što možda ti interesuje nešto što je interdisciplinarno. Sad ima toliko interdisciplinarnih stvari, tebi realno ti treba sad stvari. Nešto, sad, pa da. A to kod nas je zabranjeno. Znači, jako smo rigidni. E, oni su mnogo fleksibilniji i po tom, eto, pri te pitanju ono, koga primaju, šta primaju i tako to, i to smo je primili bez ičega, i eto tako. A financijski aspekt? Ok, sad nisi platila testove, sad sam kao uštedala sam, to mi je za kartu avionsku. Od prilike, da. A financijski aspekt, pa da, onda su mi dali prve godine stipendiju, sam dala taj full fellowship, što prevod, znači sam ništa imala, od toga sam živjela. Prosto. I to je pokrivalo i smještaj i život? Pa i... ne, to ti ono dobiješ jedan iznos i sam nađeš da bi smještaj i hranu. Mislim, to je otprilike ta jedna plata tamo, neki minimalac recimo, u rangu minimalca tamo. I onda sam, pošto nisam imala te testove, onda sam do toj prvoj godini su mi, a to svakako i da sam imala položaj na engleski, se tamo moralo raditi da polažemo taj neki speak test njihov, zato što onda treba da budemo i asistenti. Moramo da znamo, recimo oni su imali jako puno studenata iz Azije koji su stranaca, koji su odlično bili na pisanim testovima, a su govorno, su jako bili loši. A ti treba da držiš tamo nastavu i onda sam tamo polagala taj speak test. I onda posle te prve godine su mi dali taj assistantship, teaching assistantship, gde sam onda bila asistent. Kako izgleda biti asistent na njihovom univerzitetu? Kako to ide? To je isto bio jako, jako bitna stvar za mene, jako velika stvar za mene, u smislu neke promene koja se desila kod mene, ono, u stvari tu sam se zaljubila u predavački rad, suštinski. Prvo sam videla na prvoj godini tamo, kad sam ja počela da slušam tamo nastavu. Ok, odmah da kažem, znači, postdiplomski studije u Americi su potpuno drugačije od naših. Kod nas je to jako retko, je to nastava u učionici kod nas. Najčešće je fakultativno, neke konsultacije, manje grupe, pošto ne upisuje toliko studenata i tako. A dok je to tamo ko redovne studije, znači ti ideš prosto na predavanja regularna i ne samo ko redovne studije, ko je srednja škola, što dobiješ domaće zadatke, no redovno i to ti je to. I ono što sam videla kroz tu nastavu na toj prvoj godini je koliko se ta nastava razlikuje od naše nastave koju sam ja slušala ovdje na studijama 4 godine pre toga u osnovnoj srednjoj školi, u smislu prvo manje formalnosti. Znači, negde kod nas je uvek bilo
Znaš, gospod, bog, profesor. E, sad sam htjela da kažem, profesor, student, ovako. E, to, njih, to, to. Ćao, Joane, pomozi mi. Bukvalno to kao first name basis, kao, kako se obraćaš gospodinu profesoru. To mi je tako bilo čudno. Ne znam, ono, meni je moment, dok nisam prešao na ono, ti, na haj, na, mislim, to je trebalo, ono, milion godina, otprilike. Kod njih su vrlo to first name basis, ono, najobičniji razgovor. Nastava je onako opuštena, jezik koji koristi u nastavi je relativno opušten. I slengove i ovo. Da, i dosta su dobri predavači, onako. To je da baš... je interaktivno, uvijek me je zanimao kako... Ono... Pa onako, manje više, pazi, nemaš ti tu sad puno, nije ono, cirkus. Mislim sam tu kao on dođe pa kao neka debata pa se postavi pitanje. Da, nekad ima toga. Ima to kritičko razmišljanje, daj mi tvoj aspekt, ok, šta sad ti misliš na ovu temu? To ima, mada i tu sad bukvalno zbog dugo godina odrastanja ovde, sam ja, ono, sedneš zadnji red, čutiš, saviješ glavu i ne progovaraš, znaš, ono, te, baš ako me neko pita nešto, onda, znaš, a tamo ljudi, znaš, pitaju, kažu, lupe glupost, ostao živi, znaš, ništa se ne desi, to prosto se neguje. I to je meni odmah bilo, okej, znači, ovde može tako, može da se zezaš i zezaju se i, znaš, bude tu, ne mora da bude ono strogo nešto. I onda kad sam počela ja tamo da predem, onda sam ja krenula to da usvajam. A ti si predavala studentima tamo i ocenjivala radove i sve? Da, studentima tamo, ono. I što je jako zanimljivo, zato što astronomija je, bila sam na predmetima, to su astronomy 100 predmeti, i kakav je tamo sistem, sudi imaju te izborne predmete. I to znači izborne predmete možda biraš, mislim, recimo univerzitetu šta ima. Znaš, oni ti kod nas se na početku studija, ti se ovako odrediš. Sad imaš neke izborne predmete, ali realno, ti imaš, imaš 20 okay. ponuđenih predmeta, 10 svakako služaš, već imaš jeste. I ovo biraš. Jeste. Jako je mali pul koji ti tu generalno gledaš, a tamo ti biraš od svega što ima celom univerzitetu. Sad ti imaš neku ideju šta su ti studije, ali, znaš, ja sam uzela tamo izborni francuski, ajde, odslušam malo. Znaš, ono, prosto možeš studio vinu, na primjer. Mislim, predmet, znaš, enologija, neki predmet, ne. Imaš časove letenja, otprilike. Preduzetništvo, nešto totalno drugo. Tako da je često bio slučaj, pošto astronomiju mahom ljudi vole, znaš, ja kažem, klinci, ono, znaš, deca, ono, mala, to ti je, ono, svemir i dinosaurus, otprilike. Jeste. To je to. Evo, ja kažem, znači, bukvalno, zato sam, jedva sam čekala da dođeš, jer imam 100 pitanja koje ćemo to, kasnije ljudi, da zađemo. Generalno vole sve, to se negdje bila memu skoro, da je astronomija izmišljena da bi ljudi čuli malo fizike, da bismo prodali fiziku. Što je tačno, znaš, astrofizika ti je najbolji način da prodaš fiziku, otprilike. Jeste. Tako da je puno studenta tamo studija tipa engleskog, ekonomije, koji su tako major radili, znači, ono, više društvenog, na primjer, su birali kao, morali su, imali su to obavezu kao da biraš jedan izborni predmet iz, recimo, da, prirodne ili koji je kao malo matematički. I onda njima astronomija uvijek izgledala, znaš, kao je malo slike svemira, znaš, gledamo i tako. Tako da su to predavanja koje su bila, znaš, po stotine studenta na predmetu iz astronomije, što je ono, toliko veliko da su morali te grupe da nam, te kurseve da delu grupe, pa je nas, ne znam, 4 asistenta pokrivalo grupu od 120, na primjer, što su imali svoje manje grupe. Tako da su mi tu dolazili studenti, bukvalno, koji nisu imali taj background nikakav, ono, iz tih prirodnih nauka. I onda je bilo, znaš, možda vidiš kako ćeš njima da objasniš neke stvari. Znaš, nije to što je meni prirodno, sa čim sam se saživjela, nije njima. To je njima prvi susret sa možda, znaš, nekom ozbiljnijom malo fizikom. Tako da tu sam onako naučila i da budem tako malo gledajući moje profesore, a ovo mi je zabavno, aha, hoću kao ovaj profesor da predem. Moj mentor, za koga sam se odlučila da mi bude mentor i tematske, šta sam na kraju doktorirala, je odličan predavač i to je u stvari još jedna stvar koju sam od njega učila, taj predavački stil.
ovaj Bram Fields, tako da sam odio... A kakav je bio njegov stil, kad smo već kod toga? Šta je ono što ga je izdvajalo? A to, znaš, ono dobre fore, neke opušteno, ovaj, onako, fine neke grafike, taj neki... Neuštovljeno, dobar taj neki storytelling je imao, znaš, ono baš je... Ovaj, to mi se baš... Držao mi je pažnju sve vreme, to mi je bilo bitno. Ovaj, tako sam ja, okej, sad ću ja isto ovako da predem i onda sam počela tako, onda aha, pošto ti studenti nisu kapirali neke stvari, ali mi je drugi background bio, onda sam ja morala da aha, nalazim kreativni način kako da im objasnim neke stvari nekom ko prosto nikad nije razmišljao o ovome, o fizici. Zato danas TikTok dobro radi. to. Znaš, tu naučiš, znaš, kad pokušaš da objasniš stvari... Lajku, bukvalno, ono, detetu od ono 5-6 godina koje nema to iskustvo kao ti nekom ono penzioneru od 80 godina otprilike, znaš, tu naučiš šta je biti profesor. Da, da objasniš dobro, znaš, naći dobro objašnjenje, znaš. I ovaj, tako da, i onda to sam skontala koliko sam u stvari i ja puno naučila pokušavajući njima da objasnim. Jer onda ja sebi moram to da rašanim na ono najosnovnije one delovi, onda skapiram, čuče, pa ni ja ne razumijem ovu pojavu. Zašto toliko se priča o ovoj pojavi, pričam, ne znam koliko godina, cijele studije, ovoj pojavi nekako se živiš sa tim, aha, to je tako. To se podrazumeva, kako ne razumeš. Čekaj, zašto je to tako? Da, jer ti svi kažu kako ne razumeš, i onda ti to, dobro, razumijem, kao, to je tako. Čekaj, zašto je ovo zaista tako? I onda onako skapiram, okej, nije baš ovo, onako suštinski, onoj dubokoj suštini, ono, da mogu da ga zamislim, da ga vizualizujem, zašto je to tako. I onda sam ja sebi, u stvari, uspela da objasnim neke komplikovane stvari. Znači, to je mene načinilo boljim i naučnikom i boljim predavačom, pokušavajući njima da objasnim stvari. Tako da sam u stvari skontala koliko je taj predavački rad, i ono što kaže, rewarding, koliko ti dobiješ iz toga, koliko ti možeš i kao naučnik i kao predavač da prostiš i naravno što i naučiš nekog drugog, koliko nije samo to, znaš, kao ti sad reprodukaš samo neko svoje znanje, ponavljaš se kao neki papagaj. Uopšte nije to. Koja je bila doktorska teza? Šta je bio doktorat? Doktorska teza je bila ovaj azoglašeni litijum. Jel da? Dobro, okej. Okay. Ali tu ljudi reći što o tom litijumu ne iz tog aspekta. Aha, dobro. Da, zato što je ovaj, u stvari moja oblast, to je doktorat iz astronomije, ali suštinski je to astrofizika, teorijska astrofizika i to, ajde, da još da sužimo oblast, nuklearna i čestična astrofizika se može da se kaže da je moja oblast. Što mi je super bilo, da sam ja uvijek volala nuklearnu fiziku, volala sam svemir i to mi je onda bilo, aha, super spojnik. A čekaj, litijum je beče jedan od onih prvih, kao, što kad se desio Big Bang, kad je nastao. Radila si dobro, naravno, baš to, zato je litijum jako zanimljiv. Zato što onako, znaš ono, možeš da praviš palačinke, kao odeš u prodavnicu i kupiš, ne znam, brašno, jaja, mleko. E, da. Ako ješ da napraviš brašno, ja mleko da odeš, možeš ići skroz na početak. Znači, kako si došao do prvo tih sastojaka? Možda do prvih sastojaka, kako smo došli? Znači, sve ovo što mi danas imamo, sastojke druge su mnogo komplikovani. Prvi sastoj s kojima je svemir rođen su vodonik, deuterium, to je teža verzija vodonika, ovaj, helium i litijum. Litijum iz baterija, to je litijum koji imate ono, od početka svemira. Deo toga je i svemir. Znači, tri osnovne sastojke, i s time svemir počeo. I sve teže od toga, ugljenik koji je ono, mi smo carbon-based creatures, ono, znači, to mi smo ta ugljenična organizmi, ono, gvožđe u krvi. Znači, sve to nastaje kasnije u zvezdama i u nekim procesima u galaksijama, ali prvi sastojci su ova tri i da bismo, u stvari, je jako bitno onda da razumemo njih, te količine njih koje vidimo na rafovima. Dobro. Jer ako razumemo te količine, onda razumemo kako je nastao svemir. I to je ta oblast astrofizike koja se zove Big Bang nukleosinteza. Znači, nastanak prvih, da kažem, tela, elemenata u svemiru, tokom velikog praska. I u svim tim elementima litijum je taj koji je nešto pravio probleme, još uvijek pravi probleme. Još uvijek, dobro. I sad se onda, to je onda bilo pitanje, aha, pa to ni nešto ne razumemo dobro, veliki prasak,
ili, ili neke procese kasnije koje se dešavaju, nam traja neka nova fizika, jako je zanimljivo bilo zato što onda kao bavim se naukom, tako i istraživanjima i onda napišem neki rad na temu litijuma i onda naš rad citiraju neki kreacionisti. Kao, eto, vidite da ovde ne radi nešto, eto, ovi naučnici su pokazali da... I onda oni svoju teoriju neku kreacionističku, ja kad sam bila, ja boš tam, dakle, ovo se da sam citiraju me kreacionisti, kao, dobro, ovo nije dobro. Ali da, tako da... To je bila, da, doktorska tema. Da, kako taj problem litijuma možemo da rešimo, šta su mu sve još problemi njegovi i tako. I sve to kao, kako u stvari... česticu svemir, znači u svemir imaš ono zvezde, planete, galaksije. Znači se te kad se sudaraju ili tako nešto, to kako to? Pa čestice, to? E, pa to, pa tada nastaju razni elementi, tako fragmenti, što tako možda, to su ti procesi fuziju, u suštini ti sudaraš, spajaš, ta različita jezgra, nastaju neka teža i, i u suštini se ja baš time sam se tim aspektom bavila, kako te čestice u svemiru, znači, ono, brzi vodonici u svemiru, brzi helijum u svemiru, koji tako jako brzo lete, što zovemo kosmičko zračenje, da. Kad se oni sudare sa, ne znam, ugljenikom koji leži tamo vamo, šta se desi? Pa može da nastaje litijum između ostalog, onako. Tako da, ono, kasnije u svemiru, kako se te čestice ubrzavaju, možeš dodatno da se proizvodi taj litijum. I to danas isto neka istraživanja radim baš na tu temu, da li recimo sudarima galaksija može da nastane dodatno tog litijuma i tako. To je nešto što moja doktorantkinja sada radi. Jako interesantno. Da. Da. Dobro, i sad, taj aspekt, u Americi si, prošlo je 5 godina, tako, 5 godina si bila tamo. Zašto Srbija, zašto se vraćamo kući? Jo, da. Ok, znači, dolazim tamo iz nesrećne situacije u Srbiji, znači ono 90. bombardovanje 99. Dođem u Ameriku 13. avgusta 2001. i 11. septembra 2001. se desi 11. septembra. Da, ok, dobro. I, znači, ja sam tek tamo stigla. I tu smo bukvalno svi mi strani studenti, pošto su ti teroristi bili došli na studentskoj vizi, smo okay. bili automatski flagovani i ono, markirani kao... Terorist. Okay. Pa, da, ok, mi nismo bili ovi koji su s istoka i muslimani, oni su više bili flagovani, mi ne toliko, ali dalje to bilo za strane studente prilično onako je bilo, ne znam, neke dodatne takse smo morali da plaćamo, pošto je državu više koštalo da oni nas proveravaju, pa smo mi snosili teret toga što oni nas proveravaju. Dobro, što mi se da. Okay. Onda recimo... apsolutno, znaš, niko nije mogao da me poseti, sestru su mi odbijali za vizu, znaš, ono, prosto, apsolutno niko nije mogao da ti dođe, svi su odmah bili odbijani za vize i onda je, dosta smo bili izolovani u tom smislu, u tom periodu, i baš mi je to bilo onako strašno i otac se nešto razbolao i majke tamo, sam razmišljala, bože, ako se nešto desi, meni treba 3 dana dok dođem kući, yes. Ne može niko da mi dođe. Ne znam, ono, ću tako da živim. Baš smo bili izolovani kao stranci, ono, nemogućno, baš je bilo teško da iko dođe da te poseti, samo ti možeš da odiš, tako. I tamo je taj odmah, septembar 11. teroristi i stranci, malo je bilo više ksenofobije s te strane. Znaš, ono, ne znam, ono, situacija debilnih, ono, tipa idem na konferenciju, nosim poster, ono, i kartonskoj tubi. A me pretresu i stresu iz gaća na aerodromu, kao šta je to, mislim, šta je to, bazuka, ne znam šta može biti, ono, kartonska tuba, ono, nosim poster za konferenciju, pri čemu, znaš, bavim se nuklearnom astrofizikom, onda mi mentor uvijek kaže, ne spominju nuklearno, znači, bukvalno ne spominju nuklearno, znaš, da. Baviš se astrofizikom, znaš, zvezde nešto, kosmos, galaktike, ne, kaže, ne spominju ovo, znaš, tako to je bilo malo čudno to vreme. To je jedan aspekt bio toga, ta izolovanost, to mi se baš nije sviđalo, znaš kao, ajde, ako mu, znaš, da... Zapravo porodice je prelomila pa, da ti... Pa donekle, da, to, ali i onda sam razmišljala, ok, znaš, mogu ja ovde ostati da se bavim, super je tu igrano, super je, ono, super su institucije, puno sam naučila, ti možeš da budeš samo tamo naučnik, u smislu, sve ti je obezbeđeno, da. Znaš, nemaš ono... Znaš, nekako, i ovde sam i viđala... Kao student sam odviđala kako da su naši asistenti nisu samo da rade svoja istraživanja, već su oni ovde potrčko za sve otprilike. Znaš, nekako uvijek da. To... A tamo je bilo, znaš, mi na postdiplomskim
mi smo tu samo da učimo. To je to. Evo ti uči. Ne diramo te ni za što više. Šta ti treba, evo ti radi, ti se bavi istraživanjima. Nekako je sve to dobro podmazano funkcionisalo je. A s druge strane mi je to bilo tako veliko otkrovenje i taj način predavanja drugačiji da sam razmišljala da je možda bolje da se vratim, da ja pokažem studentima da može drugačije. I ovo je to nešto, baš sam pitala jednu profesoricu sa mog fakulteta, kao, ok, ona je predavala na Harvardu i ne znam gde se bila, ja pitam, pa dobro, zašto ste se vratili, mislim, posle svega toga što ste prošli? Ona kaže, tamo maš sve funkcioniše savršeno. Da. I tamo se moj glas ne čuje daleko koliko ovde. Ja se vratim ovde, uradim jednu stvar, svi ja. Bukvalno to. Znaš, ono, taj, trebalo mi je nešto, neki osjećaj da menjam nešto. Negde mi je to uvijek bilo bitno, znaš, da negde ostaviš trag, neki impakt. U nauci ti ostavljaš trag, ne znam, da uradiš istraživanje, otkriješ ovo, napišeš. Da. Okay, ali, znaš, mislim, nauka je onako sad nasitno, to svi mi nešto polako guramo i ide to negde, znaš, nema to, nemaš više tih jedan veliki bum, onaj šta baci njegovu teoriju, pa to promeni sve, pa ne znam, Schrödinger, pa ne znam. Znaš, ja se dešava to danas tako? Manje, ali opet, možda nam tako izgleda, jer i u to vreme je bilo, znaš, nisu oni u vakumu napravili ta velika dela otkrića. To je negde, znanje se nagradi i neko dođe do te tačke i onda prevali na sledeće brdo. Da. Na sledeći početak, znaš, negde mi sad ovako gradimo to, polako mi znamo da nas iza ćoška negde čeka neka nova teorija koja treba da objedini nam i kvantnu i relativno što i dalje nam stoje kao dve odvojene zone koje nikako još nismo našli način da povežemo. Mi znamo da će se to desiti i svi negde tu guramo zajedno, neko će da poveže konce, razumiješ? Tako da, pravimo neki pomak, ali negde se to ne vidi, znaš, puno ulažeš eforta, ne vidi se, a i sve je podmazano i onda sam kontrola, ali ako ja dođem vamo, gde ljudi to ne vide, znaš, ti kad ne vidiš da mogu stvari da budu drugačije, ti ne znaš to ni da tražiš onda. Jeste. Znaš, jako je to teško i onda sam kontrola, okej. Okay, neku drugu perspektivu da imaš. A to, i onda kao sam, okej, okay, vraćam se, ali ono, držim se standarda koji sam tamo naučila, bukvalno. I onda mi je to bilo, predavanja će ići isto kao da bi što bi predavalo Americi, naukom ću se baviti na istom nivou kao što sam, znači ono, ne menjamo ono kriteriju. I dobro, i kad si se vratila, šta te je zateklo? Pa, da, on se vratila 2006. To sam isto, sam i brzo u tom roku, svih 5 godina, odmah sam doktorirala na brzinu, onako kao, teško mi je pala ta izolacija, pa nisam htjela da produžavam ono više nego što bi trebalo, pa je bilo ono baš onako intenzivno. Onda sam se vratila i onda kao, okej, svi ono nešto studenti u neverici, ono kao, ko nam sad dođe predaš. Koja je osoba iz Amerike? Kako misliš na ti da ti se obraćam ovime, izbacuju studentske službe, misle neki student tamo. Znaš, nisu, dok su ono, skapirali kako, šta sad ovde dešava, kao, kako sad ova osoba predaje. A ti se vratila na fakultet? Da. Aha, okej. Okay. Gde? U Novom Sadu? Da, inače ranije nisam predavala, ja sam beogradski đak. I kao, znaš, nekako potpuno drugačije predaje, drugo, ovako dođem obučena, ništa posebno. Pa mislim, tako je Amerikanci, oni tako dođu majica. Da, tako je njih normalno. Znaš, prosto nema ništa. Ono, doktor, meni je smešno. Sve kao delo, aktovka, kao, sad ću da izvedim gomilu papira i svojih knjiga. To, tamo ono, ovde, znaš, ja bože, jako mi je smešno bilo. Znači, tamo sam bila na doktorskim odbranama gomilu puta od kolega. Tako dođemo svi to, šort, majicu, nešto. Ništa posebno, neko možda donese krofne, tu se ispričamo. Znaš kako kod nas te odbrane? Pa ne znam, pa pečenje, pa tu ne znaš, pa se svi u parade ko za svadbu, ne znaš. I onda posle, mako u mene biologiju na Sadu. I onda ona, kad se ja vratila, brani njen doktorat, i održala nastavu, i bila nastavu, i na leto bilo neko, ja u šorcu nešto, majicu, aj ko košulja. I dolazim na njen doktorat, svi sređeni, posao na meni, kako si to došla obučena na moj doktorat, tako sramota da ljudi vidi. Došla sam ovako i na nastavi sam bila ovako, šta, u čemu je problem? Skoro sam onako, sam zaboravila. Pa poprimila ste njihov mentalitet. Pa da, i zaboravila da je to tako, da mi jako puno, mi jako puno energije u stvari trošimo na formu, na formalnosti. A suština? A suština izostane često.
I to me i baš jako nerviralo i to mi dan danas mi je to ono bolna tačka. Onako, kad da, vidim se promenilo, da... prosto toliko godina, eto i dalje predavala se studentima i rad na fakultetu, da se promenilo to. Da li smo malo popustili, jesmo li fleksibilniji? Ne, mislim da ako je ništa, smo se još više ukopali, da prosto sistem je toliko rigidan, toliko ne želi da se menja. Pa to je jedan od razloga što sam na kraju i napustila fakultet, znači prosto uradi šta možeš, koliko možeš dati sve od sebe i negdje, što se kaže, kad će lose si i move on, ono, otprilike, ne znam. A dobro, a u smislu u ovom karijernom aspektu, ok, rad na fakultetu, da li je bilo još nekih poslova, angažmana mimo toga? Pa ono što me isto držalo dosta, da kažem, u životu, ono što mi je bio taj neki moj ventil od svih nekih frustracija koje se dešavaju toga kad skapiraš da ne možeš tako lako da menjaš sistem kao i pored svoje najbolje volje, znaš, da sam, da kao da radim u vakumu sama, znaš, pokušavaš da menjam, ali ne nalaziš neko, da, fali podrška. Naučna komunikacija mi u stvari bilo to što me dugo držalo u životu, još uvek, ono to, znači to što radim sad na TikToku, što sam počela da radim igrom slučaja od 2008. To da pričam, ono... O ovome što znam, najbolje. Da, ali u javnosti, svima, da. Otprilike. U stvari, to sam održala, to je bilo ne, ne znam kako su oni do mene došli, da li me neko preporučio. British Council je tada dosta, on ima svoj segment koji dosta ulažu nešto u nauku, popularizaciju nauke, recimo, pošto su Britanci dosta dobri u tome, to je naučna komunikacija, to je popularna nauci. I onda su radili neki serijal, emisija, to je sa RTS-om nešto bilo saradnje, imali su Cafe Scientific. I nekad još i dan danas pusti tu emisiju. I onda sam zavljala da održim to neko predavanje na TV, je to bilo pričao o tamnoj materiji. I onda su me čuli, onda kao, pa super, kao, tebi je ovo dobro ide, kao, imamo to neko takmičenje, možda se prijaviš na to, takmičenje Fame Lab, najbolji naučni komunikator. Ajde, dobro. Kao, treba da objasniš neki koncept za 3 minuta naučno. Lako. Pa, kao, šta je fora? Pa kao, znaš, kao ono, 10 finalista dobiješ kao dvodnevni master klas iz naučne komunikacije. Rekao, super, može. Idem zbog toga. Znači, znaš, jer ti ne možeš to da naučiš to kao te neke fore, ono. Ono sam se prijavila na to takmičenje, ušla u finalu, dobila taj dvodnevni master klas, to mi super bilo. A šta je ta kao naučna komunikacija? E, pa, to je ta veština da ti pričaš o nauci široj javnosti. Tako da te razumeju. Evo ovako. To je ono što našim naučnicima strašno fali. Da. Na zapadu su mnogo u tome osvešteni, malo, znaš, Englezi, Amerikanci, znaš, uče naučnike da rade svoj posao i da priča o svom poslu nekom ko to ne razume. Znači, to kod nas, niko te ne uči to. Znaš, ja sam to samo usput negde pohvatala, ali ko ću još da me naučiti, onda ko ja idem na taj masterclass. I onda sam na tom takmičenju pobedila, onda sam išla na to međunarodno, to takmičenje u Englesku. Još smo dobili još jedan masterclass iz toga. I tu sam bila druga. I onda posle toga, ko festival nauke, nešto beogradski je krenuo, aj mi da organizamo novosadski. Smo organizovali 2009. Ja mislim... 2010. Eko organizamo noć istraživača. E da, to je sad aktualno. I onda smo stvari, i držala sam ja gomilu popularnih predavanja, gde god, ono. Ali sam krenula da radim te eventove, da znaš, da pravim te radionice na tim događajima, da svoje studente guram, ajde, aj ovo radim, ovo radionica, znaš, ono. U stvari počela sam moje studente da učim da oni to radi isto, da. Tim stvarima, znaš, kako da održiš dobro predavanje. Znaš, šta sam još drugo primetila? Odem na konferenciju, još kad sam bila na doktorskih studijama, osjećam se kao potpuno debilo, onako kao, ništa ne razumem, kao ja, čoče, baš sam glupo, ništa ne razumem, evo katastrofa. I onda dođe neko predavanje i onda, ju, ovo sve razumem, a isto je teško. I onda skapiram, aha, razlika je u dobrom predavaču. I onda skapiram šta je, da nije, da jedino, znači, u istim stvarima pričaju, znači, nije do teme, će ovo dobar predavač. I onda sam skapirao koliko je to bitno, čak i u naučnoj zajednici. Gde se, znaš, ono podrazume kao, znaš, o naučici oni sve znaju. Ne znaju oni ništa. Mislim, ne znaju ništa, mislim, znamo našu oblast, ali prosto objasni mi. To je meni, moj mentor uvek govori, ono,
kogod nam dođe naučnik drugi, poznajemo se, objasnimo, znaš, kao, on to ne zna, znaš, kao, slobodno mu, a ja mislim, ju, što ću ja tom velikom naučniku da nešto pričam, ono, 2+2=4, ali to ja mislim da to znači 2+2=4, ali nije, zato što samo nas par misli o tim stvarima svaki dan. Još ima puno stvari, svako radi nešto svoje, onda ne preti što. E, i onda sam skapirala koliko je ta naučna komunikacija dobra bitna, i onda sam počela i svoje studente, bukvalno da ih učimo, to znaš, da oni teram da pišu dobre seminarske radove, jer ono, im je to osnova za dobar naučni rad. Imam i sad te instrukcije. E, tu sam htjela da te pitam, ono što smo diskutovale, uloga tebe kao mentora. Da. Jer ja sam, u ovoj emisiji smo dobili taj aspekt kako biti na doktorskim, kako biti doktorand, ali nikad nisam imala priliku prvi put da pitam kako je to biti mentor nekome na doktorskim naukama, kakav ti pristup imaš, šta je tvoj posao? To je isto opet još ta jedna stvar koja se podrazumeva, znaš, posao naučnika, svi misle kao, ok, kao, bavi se istraživanjima, dobro. Ono što ti niko ne kaže i što te niko ne nauči, i gomilu tih drugih stvari koje se pretpostavlja da ti znaš da radiš, a nemaš pojma, nemaš da je da, znaš, negde u hodu si to negde usput naučimo. Ti pa znaš to kako da držiš dobre predavanja na konferencijama, na primjer. Kako da budeš mentor, kako da vodiš projekat, kako da apliciraš za projekat. Znaš, to sve ima, ono, ljudi drže kurse iz veštinu, toga. To je da, da, da. Znaš, budžet da praviš za projekat. Šta ja znam o budžetu za projekat. Da. Znaš, ono, i sve se nekdo očekuje da daju nam te gomilu drugih poslova, niko te ne uči. Sad to na zapadu se menja. To ovdje zovu, znaš, kao soft skill. Kao da, fuzonu, soft skill, je. Kao, znaš, kao nešto bez veze, kao ne treba. Nije to toliko bitno kao hard skill, kao treba znaš fiziku. Čovo ti sad postaje bitnije danas, ono. I to negde, kažem, na zapadu ono su skapirali, više uče studente na postdiplomskim i te stvari, kod nas ne. Ja sam počela moje studente da učim tim stvarima usput, da li držimo neke radionice, workshope, kako da prezentuju, kako to. E, a u mentorstvu opet niko te ne uči, to sam negde moraš da negde provališ i to je u suštini... Dobro, ima se dobro podlogu iz Amerike. Pa da, ali znaš kako, svaki student je drugačiji. I to je baš ako teško, ako hoćeš dobro to da radiš, to je baš i naporan posao. Ako hoćeš zaista da, jer uvijek moraš da balansiraš između toga da ono, da ne uradiš posao nekome, znaš, najlakše, znaš, da. Ko malo dete, onako kad ga nešto učiš, hoćeš mu raditi domaći. Da negde napravi, nađeš tu finu granicu, da ga dovoljno gurneš u pravom smeru da sami to urade, da ne uzmeš ti njih, da im daš vremena, da im budeš tu, da im budeš podrška, opet da, ne, da ti ne uradiš posao. Na, jako je to teško. Ovaj, i baš... Koliko ti možda možeš dostupne studentu? Pa, u principu moraš stalno, ja se trudim da budem dostupna stalno što više, ovaj, ali opet se uvek balansiram da ih tretiram kao odrasle osobe, kao kolege svoje. Aha. Znači da ih ne vodam za ručicu u tom smislu, znaš, da prosto ih pustim, da oni traže pomoć kad im treba, da pokažu šta im treba, da ih nestalno da ih cimam, da ih... I to sam i na osnovnim studijama sa mojim studentima. Tad vam je rok za domaći ili za ne znam ja šta, to vam je za konsultaciju. Da možete da tražite pomoć uvek. Ali neću vas ja, neću vam ja kad vi probijete rokove, znaš, neću ja izigravati policajca, vući vas za ruku, nije osnovna škola, prosto moraš da negde izgradiš tu samostalnost, tako da i u tom mentorskom radu taj deo mi je najteže, ono, to izbalansirati. Vidim nekada puno kolega imaju puno doktoranata. Znaš. Ta hiperprodukcija doktora. Da, to je to, to kažem, ako hoš da radiš dobro posao, to je meni mentorski od svega ovog, bavljen naukom, profesorskog rada, mislim da mi je mentorski rad najteži, od svega najteži. Baš zahteva jako puno. Jesi ti tu i roditelj donekle, i mentor, i naučnik, i kolega, i sve, a niko ti ne kaže kako da nađeš taj balans i grešiš, i onda se nerviraš što grešiš, i znaš, ono, nadaš se da ćeš ispraviti to sa sledećim studentom, možda ne ispraviš, možda ponavljaš iste greške, očekuješ neki feedback od studenta, nekad ga dobiješ, nekad ga ne dobiješ, nekad si isfrustriran, nekad su oni isfrustrirani i onda je to, mislim da je to baš jako težak posao. Znaš, ja kad imam kolege da imaju po 5-6-7 doktorata, mislim se, znaš, sve mi to kaže. A to je neki maksimum koliko jedan mentor može da uzme studenta? Mislim da, mislim, sad ću joj lupim, ali mislim da više maksimum 10 i to je potpuno nerealno, mislim, pa je. To je, znaš, ono, možda sam lupila, da to negde mi u glavi taj broj. Ali sam vidjela da ljudi imaju, znaš, ja realno
dva doktoranta imam u svakom momentu. I to mi je već puno, ako znaš. Jedan je možda realno, a dva, ok, ajde, može, ali sve preko toga, to meni odmah znači da ne radiš dobro posao, da ne, prosto ne možeš se ni dovoljno posvetiti, ne možeš znaš, tako da, ne znam, baš, i to je nešto što mislim da bi trebali da učimo isto studente na doktorskim studijama, da treba da ima neki kurs iz toga, znaš, ja još uvijek se nisam usudila da pričam o tome, pošto ja ne mislim da sam to savladala, znaš, ja trebam to, ono, jedno završeno dvije doktorantkinje u toku, nisam dovoljno, znaš, neko ima, ne znam koliko ima doktoranata, kada pričuje, znaš, mislim, prosto, ako sa 60 godina, e sad ću ovo da vam pričam da, na TikToku, kako biti mentor. Jer prosto ne mislim da znam to i dalje, ja tu tapkam u mraku nešto, tu sad pokušavam sad, ili će me kleti, ili će ih nešto naučiti, nemam pojma ne, ali, ali to te niko nauči, to je baš, mislim da je težak posao, a mislim da je jako bitan, jako odgovoran posao, znaš. Da. I baš jako puno zavisi od toga. Recimo, meni, ja kad sam gledala mog doktoranta, mog mentora kad sam birala, opet zavisi od ono, osobe, šta ti leži. Imaš ti te naučnike koji su ono face, koji su vrhunski, ali nekad nisu baš dobri ljudi, nekad mogu da budu malo nezgodni, tako to, znaš. Malo... Ima je tu ono kao ego moment, ja sam otkrio, napisao. Pogotovo u Srbiji među naučnicima, strašno, ali ima i na zapadu. I sad, ali imaš recimo da su potpuno su face, znaš, baš bi ti značilo da ti ta osoba bude mentor. E sad, ako si ti taka osoba gde ti je to okej, okay, a recimo nije ti bitno da kliknete kao ljudi, to je sasvim okej, okay, nekom leži. Meni je recimo uvijek bilo bitno da s nekim kliknem onako kao čovjek. Da. To. I ovaj mentor koga sam ja izabrala, onako, ne bavi se najunosnijom oblašću ikada, odličan je naučnik, super je predavač, super je mentor, a onako viš da je jedna ona dobra poštena nameštena kako treba osoba, ona, i to mi je bilo bitno, da se tu negde na tom nekom ljudskom nivou... Dobro, dosta vremena ti, ukolno te prati ko 5 godina. Da, i to mi je bilo bitno, znaš, da se tu skapiram s nekim i ali opet kažem, to je i do studenta, onako, šta ti je bitno, šta želiš. Mislim da nekad zanemare studenti to, ja se trudim da im to pričam, da je taj aspekt isto jako bitan. Znaš, znala sam za priče da je iz Amerike, znaš, da i odavde, da ljudi menjaju mentora u hodu, ali prosto negdje, znaš. Pa dobro, ne pokupim. Zato treba onako razmisliti otprilike s kim želiš da radiš, jer to je negdje taj bitan, jako bitan moment. Dobro. Htjela sam sad malo da skočimo na ovaj deo TikToka i društvenih mreža. Ja sam negde tako, zapravo nisam te otkrila gledajući druge podcaste, jer gostovala si već, nego sam te otkrila napravo na Instagramu, a onda mi je to iskočilo na TikToku. Ja sam rekla, ova žena stvarno je jako zanimljiv spoj. I kao naučnica, pa i na društvenim mrežama, i način na koji ti, eto, ta naučna komunikacija, sad znam i izraz, jel te? Kako si došla do TikToka i toliko aktivnog angažmana na toj mreži? Da, pa mreže nisu meni nikad bile strane, prosto, recimo Facebook je nastao dok sam ja bila u Americi. I Facebook je nastao kao akademska mreža. Ja sam ga bukvalno otvorila tamo profil, ta 2004. je nastao, jer je tad bila, ta davna vremena, bila opcija, znaš, ne znam, koji će univerzitet, uloguješ samo sa tim univerzitetskim loginom i kao koje predmete slušaš na fakultetu. I onda to odmah te umreži sa kolegama. Znaš, pošto tamo su studije negde, pošto svi imaju te izborne predmete, pa ni ne znaš ljudi s kojima slušaš, a kod nas, znaš, mi upišemo smer, pa si uvek sa istom ekipom ljudi, ona, prosto se upoznaš, ona, tamo to nije često, znaš, i onda te odmah umreži sa kolegama i onda znaš koga da pitaš za pomoć. Sam ja to odmah otvorila i kao da bi odmah, pošto sam bila asistent, odmah bila u kontaktu sa studentima, ono, koristila. Tako sam onda skapirala, možeš Facebook da koristim i za naučnu komunikaciju, da informišem ljude o događajima tamo vamo. Tako sam dugo bila na Facebooku, još uvek sam, ono, već je zamrvo, odavno. Dobro, to je znači kao rođaci su tamo. Da, i dobro, kao te srećan rođen. Da, od prilike, ali ima i dalje ljudi koji to drža, ali od mladih nema više toliko. Instagram sam negde preskočila. U stvari kad je nastao ono kao lepe fotografije, možeš imaš te filtere, nešto ja nisam toliko taj, da klikćem nešto pa da kačem fotku. Kako da slikam nauku, nešto. Još nije bio taj Reels i tako to, znaš. Prosto ne vidim kako ovo mogu da koristim.
TikTok je negde pa video formula, da. Da, YouTube, ok, to sam dugo razmišljala, pošto sam ja, bukvalno, 2008. ja non-stop stalno držim neka popularna predavanja i svi kao, ma snimi nešto, ali samo moraš da edituješ, što tamo sve izgleda tip-top utegnuto, što se tiče video, ono. Znaš, ja sad snimam telefonom, bam, samo to, kačem, znaš, bez veze. A nikad nisam imala dovoljno vremena da sedim tu nešto izedituujem tamo vamo. Tako da sam taj voz, a imala sam gomlju ideja, mislim, htela sam, znači imam ja nacrte šta bi tamo snimala i kako bi se to zvala i šta bi i kakav serijal, ali prosto, znaš, kad radiš sam sve, ono, oduzima puno vremena i onda sam skontala sestrići moji imaju TikTok, sestra nikad nije bila na mrežama, onda ja gledam šta oni tamo rade, šta tu ima, aha, neki challenge, neki plesovi, dobro. I sad u toku sam da postoji mreža i kao radimo od 2019. recimo, ne, 20. Da. Ili 21. Sad nemam, ne, koliko sam ja na TikToku već, godinu i nešto. Godinu i podala sam na TikToku. E, radili smo Noć istraživača i tema nam je bila, kao više smo teli digitalnu nauku, digitalnu prostoru da imamo, aj kao tu nešto malo i da na mrežama budemo, aj kao snimamo neki TikTok, pa smo nešto sa Jasrštajnom uradili, on mi nešto snimio kao fizika, muzika, TikTok. Aj kao da i ja nešto snimim, ja da ja snimim nešto. I od viralno. Pa nije baš viralno, ali kao, ono, ne, 10.000, ono, odmah, otišao da je bio pravi ili tako nešto. Rekao, ju, šta je, kako je ovo mreža, kao, tek prvi sam snimao, rekao, šta je ovo? Rekao, čač, ovo ima potencijal i drugo ljudi žele ovo da čuju. I onda kao, aj kao, tu sad, daj snimimo ovo, pa snimimo ovo, te neke eksperimente, ali daj mi, nije baš format bio jasan, skoro, to stano mora samo muzika, jer ono kao, atraktivne pesme, moram da budem. Da, nije mi baš bilo jasno, jer, ne, znaš, imamo, sad, ako sad stalno treba da bude bez teksta i samo muzika, ne znam kako ću. Sam skontala jedna moja studentkinja, koja je isto sad popoznala na TikTokerka Astro Alex, njoj se predavala, znači ona je jedna od tih studenta koje sam je uvijek cimala, mi smo ih cimali ono, aj festival nauke, znaš, da ih naučim kako to da priča, ona isto od starta, ono, od srednje škole sam je upoznala, otprilike smo ono kao zajedno radili tu promociju nauke, aj učim i te sve stvari, dolazim na moje predavanje i tako. I onda sam videla, naletala na nju na TikToku i ona sam nešto pričala o nauci. I kao to dobro pregledano. I rekao, ha, znači ovde može i da se priča, to ljudi gledaju. Nisam znala uopšte da je taj format, ono, da moguće, mislim, samo treba tu nešto da muzički, znaš, ono, vizualno bude. Dobro. Rekao, može da se priča? A, pa super, onda znam. Eto, ako, ti sam ekspert, sad ćete da vidite. Ako može da se priča ovde, on može. I on se tako, u stvari, krenulo, znaš, ono, to što neke stvari koje sam već pričala na predavanjima, da raspačam tako i te teme i... Slušaju ljudi. Ljudi slušaju i onda mi to bilo fantastično koliko ljudi u stvari žele da čuju tu nauku i to u suštini ima smisla i to ja danas sad idem okolo i držim predavanja profesorima i ubeđujem ih da dođu na TikTok. Zašto? Zato što je jako koristan format pregovorim da, ok, sad ima do 3 minuta. Taj format na minut. Odličan format. Znači, odličan u smislu koliko te natre, kao što sam ono skapirala... Suštinu u minut. Da. I ti to moraš jako dobro onda da razumeš. Da. Moraš jako da isfiltraš reči. Znači, ja sam s svojim studentima za 1000 puta pričala država predavanja. Znači, ti možda kažeš u 45 minuta šta god hoćeš. Sve napričaš za sve pare. Ali će ljudi sve to da zaborave, razumeš, ono. A ti uvek, da bi zapamtili suštinu, ono, kreni od onog što u minu što možeš da sagmeš, ono, od tri rečenice. I to, kad imaš taj format u minu, to te natera da budeš vrlo precizan, da pažljivo biraš reči i da jako kreativno, jako dobro nešto objasniš. I tu razvijaš tu veštinu naučne komunikacije. Znaš, 45 minuta možeš kogo doće priča, 45 minuta. Da, ali u minut da sazmeš to što ti to, znaš to, i da to, još ja razumem. Okay, to je advanced level naučne komunikacije, to sa, kažem, nastavnicima, da to će njima pomoći da postanu dobri u tome. Ti ne razmišljaš ti da napraviš neki masterclass naučne komunikacije takmičenje. Ja sam već napravila kurs, držim taj kurs neke već 2 ili 3 godine u Rusiji sam držala taj kurs. Aha. Ovde sam kod nas na PMF-u napravila taj kurs, sad ne znam koga dalje predaje. Držim nekad predavanje o tome, ono, baš u toj naučnoj komunikaciji. Kad god neko hoće da napravimo master klas o tome, ja bukvalno sad najviše želim da pričam o tome. Da drugim edukatorima da im kažem koji je to potencijal i
kako da u stvari dođu do tih, da dođu do tih ovaj, veština. I znaš ono, jer ti kad pogledaš, znaš, ja bi to sad u škole gurala, taj TikTok, ono. Stvarno, kako god da je to... Da, ti se daješ neku drugu perspektivu te mreže, jer obično da. Kao, roditelji, joj, ugasi im, negadaj tu glupost, katastrofa, truju ih tamo, ko zna šta im pokazuju, a zapravo možda bude jako korisno i ne, lepo. Pa ne, a pa ne, ja sam šokirana koliko je korisno, u smislu koliko je to velika učionica, gde oni, da. Znaš što je najveći benefit? Ja sad ću ti reći, ok, to prič minut, njima je to lekcija jedan za minut, toliko oni mogu da, aha, ovo je jedan koncept, ali diskusija. To, ja ni na jednoj mreži nisam videla da toliko oni engage-uju, da toliko pitaju. Ni na YouTube-u, ni na Instagramu, nigde. Znači, to okačeš video, odmah ide pitanja, oni jedni drugima objašnjavaju, ja njima odgovaram. Znaš, ono, toliko ima diskusije. Saš mišlja kao asistenta za TikTok. Pa ne, pa bukvalno, znaš, ali ne, znaš, kroz ta pitanja oni uče. Da. To je ono, kroz pitanja se uči. I, a oni su na TikToku, ono, svoj na svome, znaš, to je njihovo, oni se osjećaju tu sigurno i oni tu te pitaju ono što te možda blama, učio, oni ti ne bi pitali. Što te ne bi pitali. Je sve jasno? Je sve jasno? Ima pitanja. A ovde ne pitaš, ima pitanja, oni odmah pitaju šta ova, kako ono, onda ja to snimim, onda odgovaram ili u komentarima, znaš, i kroz to se uči. I to kad je smo ono što... kod pitanja, sad ću ja da budem ajde, kao klasično dete sa TikToka kada sam čekala. Znači, ja od malena sam imala tu fascinaciju crnim rupama. I stalno mislim, bar kad sam gledala kao klinka, da će sad ona da jednostavno se pojavi i da usisa i planetu i sve i da to može da se desi. Ja sam to razumela da može da se desi. Prvo pitanje, prvo, šta su crne rupe? Dobro. Da li mogu da nas usisaju? I kako one funkcionišu i eto da se osvrnu na ovo novo što se desilo da je uslikana ta crna rupa u našoj galaksiji. Pa crne rupe su ta neka uvijek imaju svi fascinaciju s tim, to je ono najčešće pitanje koje kao astrofizičar dobijem, znaš ono vanzemaljci i crne rupe, preke, to je to ono što je fascinira. E, zato što, pa, znaš ono, crne su kao šta to izvuče kao da usisava, to je nešto strašno. Da. Ali u suštini to je kao, mislim, to su, ajde da kažem, mrtve zvezde, možemo da kažemo tako, te male crne rupe. To je kao da zamislite sunce, znači sunce ima gravitaciju, pa da je malo veće, još veće, i onda ima toliko jako gravitaciju da svetlo skrene, i toliko jaka gravitacija da ne može da pobegne i vrati se natrag. I ako svetlo ne može da izađe, onda ga ne vidiš, onda je crno. Da. E, i to se dešava, crne rupe nastaju od masivne, ti najmasivnije zvezde koje kad umiru, one završaju kao crne rupe, tipa 8 puta do 10 puta masivnije od sunca. Znači, naše sunce neće nastati crna rupa, znači mora da bude to najveća ta zvezda. E, ali što je zanimljivo? Zašto ti strašni efekti usisavanja crne rupe, oni se dešavaju samo u jakoj blizini crne rupe. Na nekoj normalnoj udaljenosti su oni, znaš, to ti kao neka obična gravitacija, ništa. Tipa, primjer, sunce sada da se pretvori u crnu rupu, ne bi nas usisalo. Mi bi ostali da se okrećemo na isto mesto gde smo i sada. Zato što za gravitaciju bitna je jedino masa, čekaj, masa sunca ostane ista, samo da ga odjednom skupimo, ga smanjimo, ga šk, i da toliko ga smanjimo, pošto gravitacija, ono, Newtonova formula za gravitaciju, zavisi od masi i od veličine od prečnika, da ga smanjimo, da mu postane jaka gravitacija, ali da mu masu ne diramo, znači, sunce postane crna rupa, odjednom ne vidimo ga, to saznamo za 8 minuta, pošto toliko treba svetlosti da dođe do nas, znači, ne bismo odmah saznali, ali bi nastavila Zemlja da kruži oko tog crnog sunca, na istoj putanji. Ne bi nas usisalo. Znači, tek u samoj blizini su ti efekti gravitacije gde se prostor toliko krivi, toliko jaki da se nešto dešava. Znači, sigurni smo. Okay. Znači, što je. Druga stvar, isto, kaj je bila najveća panika među ljudima, hoće nas crna rupa progutati? Da sunce neće biti crna rupa, to znamo odavno. Niko nije se uzbiđao oko toga. Ali, negde, bože, sad sam zaboravila kad se CERN, kad je CERN počeo sa radom, onaj veliki akcelerator u CERNu. E, pričao to su, baš je gost pre tebe pričao o onim nekim velikim tunelima u CERNu, gde se eksplozije, gde protoni se. E, kad su oni to pravili, isto kao ubrzavamo čestice do energija, ono, koje su postale, sve mi nastaje u vreme velikog praska. I onda su ljudi počeli, ne naučnici, da pričaju, da se plaše, to je bilo po medijima, kao, a šta ako naučnici tu stvore crnu rupu?
Dobro. Šta ako nas stvore na oči, toliko su ubrzali te čestice u tim uslovima koje nismo imali nikada pre, već u samom, u velikom prasku, i sad oni tu se nešto izigravaju. Bogati naučnici tamo stvore crnu rupu i one nas usise, CERN i sve. I dobro, i koji je argument bio? I u suštini, ni naučnici nisu nikada u laboratoriji stvorili tako nešto, ubrzali čestice do tako velikih energija. Tako da ostavljaš ti u nauci prostora da će se desiti da to nešto uradi što... Neko. Ne, da će se desiti da. Nešto što možda ne znaš. I sad postavljate opcije da se stvore neke mini crne rupe, mikro crne rupe. I kao, šta ako se to nešto, kako znaš da se to neće desiti? Šta ako se desi? Kosmičko zračenje. To je ovo čime se ja bavim. To sam tela kartoktorska teza. Okay. Zašto? Zato što to što mi radimo u CERN-u, brzamo te čestice od tih energija, za toliko puno para, to svemir radi za džabe. Okay. Odavno, do mnogo većih energija. I šta svemir onda radi s tim česticama? Pa bombarduje nas. Te čestice još brže nego ove u CERN-u, pljušte po našoj atmosferi, prozemljeni non stop, sudaraju se, tako da ako je trebala da nastane mini crna rupa, to sad bi već, nastala bi već tamo, je. Možda i nastaju, ali očigledno nam se ništa ne dešava. Znači, hoću kažem, znači, da, okay. Zbog toga su naučnici bili sigurni da šta god ovo ćemo uraditi u CERN-u, neće proizvesti mini crnu rupu i koja nas, jeli, neće ga progutati, zato što smo, to nam svemir već radio za dž, samo u, da kažem, nekontrolisanim uslovima. Ovo u CERN-u se sad se dešava neke stvari u kontrolisanim uslovima. Dobro, a ova slika? Šta? E, da. I sad, kao, držim predavanje o crnim rupama, svi žele da čuju o tome, i onda ja pokušam neku sliku, i kažem, evo umetnički dojam crne rupe. Zašto nismo videli crnu rupu? Zašto je crna? Kako da je vidiš? Ovo, međutim, sad konačno mogu da pokažem sliku crne rupe, ono se kao, ovo je senka crne rupe, što se zove, znači, zato što je pre par godina je prva slika supermasivne crne rupe u jednoj drugoj galaksiji, M87 uslikana, a sada je prvi put uslikana supermasivna crna rupa u centru naše galaksije, od Milošte zovemo Sagittarius A, što je to, kad kažem, supermasivna crna rupa, to je malo drugačija zver od ove što nastaje od zvezda, supermasivna, znači, milion puta je masivnija od sunca, nekoliko miliona puta masivnija od sunca, i ona nastaje tako što bukvalno galaksije se godinama ono sudaraju, gutaju druge galaksije, ne znam, zvezde i tako, to i ona raste polako, ti spoješ dve crne rupa, nastane veća, tako ne sudare dve galaksije. Ova se baš najela. I verujemo da sve galaksije u svojim centrima imaju te supermasivne crne rupe. Ne vidimo ih, ali šta, ovu našu smo mi ranije, da kažem, videli indirektno, jer onako zoomiramo u taj centar galaksije, gledamo tim radio talasima i vidimo da se, vidimo gomilu zvezda koje se jako brzo kreću nije oko čega. Viš, kreću se oko nečega, mrak tamo. Da. Može biti samo crna rupa i onda znaš, znaš zakone gravitacije, onda možda izračunaš koliko masivno to nešto mora biti oko čega se one kreću na osnovu njihovih brzina. I onda shvatiš da je super masivno. I skontaš da je super, ali da je ne vidiš. Da. E, a sad su prvi put su snimali tim velikim teleskopom, to je stvar, Magellan, to je Event Horizon teleskop. Aha. U stvari je to kombinacija 8 radio teleskopa preko do cele planete koje u suštini koriste to u tim u radioastronomiji, to zovemo ta interferometrija, suštinski je to oni ih umreže, da oni zajedno snimaju i onda to, oni kao, to ti kao da snimaš teleskopom veličine Zemlje. Znaš, nije, bitno je to rastojanje, oni ti simuliraš kao da snimaš nečim što je prečnika Zemlje. I tako dobiješ dobru rezoluciju. Znaš, to je fora s tim radio teleskopi, moraš da ih jako razmakneš. Mm-hmm. Što ih više razmičeš, a spojiš im signal, pa da se prave kao da su jedno, da. Dobiješ bolju rezoluciju. Znaš, što simuliraš kao da gledaš veću. I onda su oni dugo gledali, i bukvalno su oni, ta slika je nastala, ja sad sam zaboravila, da li su 2017. to snimili? Kad je izašla prva vest, to se i ja sećam. Da, 2017. su, mislim, oni to snimili, 5 godina je trebalo obrada podataka, jer u stvari su snimali taj gas, ima tamo puno gasa, vodenika i tako, u blizini te crne rupe, i on taj gas malo zrači, ali pošto je naša supermasivna, ta crna rupa jako, da kažem, ajde, manja nego ona koju smo prvu snimili u toj drugoj galaksiji, onda taj gas je jako blizu, jako brzo se okreće, skoro brzinom svetlosti se okreće dok pokušava da uđe u tu crnu rupu, ona to sve guta.
A šta se dešava kad on to, gde to ide? Pa ne znam, ide u crnu rupu, prelazi tu granicu, to je taj event horizon, taj horizont događaja posle kog ništa više ne vidimo, da. Tu nam se teorija lomi, tu da. Prosto ne radi više teorija. I kako se zove, znači i taj gas se jako brzo kreće i onda se to jako razmrlja, da kažem, slika i onda je... Da, izgleda kao sada se nešto posao crno mastilo. Tako izgleda. Ali bar sad vidimo taj dugo su oni to obrađivali, te slike. Znaš, ono, to ti kao da ne znam, ono, pokušaš da uhvatiš ono, oštru sliku neke deca koja trčkaraju okolo nekih mušica ili nečeg. Mislim, to prosto jako, jako teško. On, taj post-processing slike je trao dugo da obrada podataka. I ali sad bar imamo tu sliku crne rupe u smislu tog gasa koji nju okružuju, unutar toga je ta crna rupa. Dobro. Znači, bezbedni smo, za sad ok, sve je istorija pokazala da ih ima, ali da nam ništa još nisu uradili i nadamo se neće. A dobro, a sad, pošto sam miljenik sve te tematike, sad gledala sam Interstellar, naravno, i sad imamo Matthew McConaughey koji odlazi tamo negde u svemir i vraća se kući mlada, njegova ćerka je baba. Da. Kako teče vreme u svemiru? Da, pa, vreme u svemiru, ok, to nas je Einstein učio, je li tako, kako teče vreme u svemiru, sve to u principu zavisi od toga kako se brzo krećeš i kako brzo vaš tako, ali to ti isto kao da je stojiš na telu koje ima veliku gravitaciju ili malu gravitaciju, je li tako, i onda kad su oni išli tamo na onu planetu u blizini crne rupe. Išli su na više, da, jeste. Jeste, i onda je tamo, aha, ok, što si bliže nekom tom gravitacijonom polju, znači gde je ta gravitacija, to će vreme u suštini sporije da ti teče. Tako, ovim drugima će brže. I onda kad su bili na toj planeti, on koji njima prošlo sate, onda su posle došli... Kao 3 godine. Ono, prošlo, ne znam ja koliko godina. Tako da i kod nas, recimo, evo, mi ovde na Zemlji, je li tako, nama tu sporije vreme teče nego, recimo, ovim u orbiti. Da, kao astronautima. Pa da. Ali, pošto je to mala razlika, znači gravitacija ti je slabija što si dalje, da visi tog rastanja, pošto je mala ipak to razlika, naša gravitacija na polje zemlje malo, onda je to mala razlika, ali u suštini nama vreme nešto sporije teče nego njima u orbiti. Ili ovima na planini. Njima teče brže nego ovima... nivo mora. I to je fora sa Einsteinovom relativnošću i sa gravitacijom i sa svim tim, da prosto svaka tačka u prostoru gde imaš to gravitacijono polje ima svoje neko vreme. I onda, recimo, i ovo što koristim, na Google mapama i tako, te navigacijone sisteme, oni se oslanjaju na precizno računanje vremena. I ti sateliti koje koristimo u orbiti da bismo računali naše povrde, oni moraju da uračunavaju obzir te relativističke efekte gravitacije, tako te Einsteinove relativnosti, da koriguju za te male razlike koje postoje da bismo dobili precizne podatke. Dobro. Tako da u svemiru moramo da pazimo na vreme. Šta se dešava kad se galaksije sudare? Da, kad se pa galaksije se stalno sudaraju i tako mislim u stvari da su rasle i nastale veće galaksije kao naša. Mi recimo ćemo se sudariti sa galaksijom Andromeda za neke 4,5 milijarde godina. Mislim, onda je head-on collision. Neću da prije, sve je okej. Stalno nekako se sudaramo s drugim galaksijama, nekim manjim, tako da mi njih u suštini pojedemo. Znači mi se... sudaramo sve vreme i imamo kolizije, mi i te potrese. Male, da to kao muva da nas lupi, otprilike nemaš muva da nas lupi, tako našo. Šofer šlajnu pa se razmaža. Ali tako razmišljam kao sedimo ovdje, kao sad mi. Da, sudaramo se stalno i tako dobijemo našu novu količinu gasa i zvezde i tako to. Ali, šta je fora? Galaksije su dovoljno velike, dovoljno ima tog, da kada je praznak prostor, nije prazan, ima gasa. Da čak i kad se dve galaksije, tipa mi i ta komšinska Andromedina galaksija, koja je otprilike kao mi, slične veličine, malo nešto veća. Čak i kad se mi sudarimo, tu i dalje ima dovoljno prostora da se zvezde neće sudariti. Znaš, to... Koliko je veliko. Da, koliko je veliko, ali opet... opet će se, znaš, ono, gomena tog gasa će se izmestiti i poremetiti, onako, recimo, na ovi
ljudi u Australiji imaju lepi pogled na nebo, oni recimo vide dve naše komšijske galaksije s kojima smo bili u nekim okršajima usputnim, pa smo malo u jednu pocepali, malo gas je ostao i tako. Magellanovi oblaci, veliki mali Magellanov oblak, one se vide na južnom nebu. I kad posmatramo tu radio talasima, vidimo te rep od tog gasa koji je bio izvučen iz te galaksije. Kad smo pojeli. Kad smo blizu njih prolazili, mi blizu prođemo pa ih očešemo ko, ne znam, kad ti prođe pored autobus, pa te vetar, onako, ti kosu skroz, onako, znači nije da smo se sudarili, prosto prođeš blizu, imaš te efekte. Bože, neverovatno. I stvarno razmišljam, ja mislim da ljudi, zbog, to sam mi rekla i pre emisije, zbog te svakodnevnice, mi negde zaboravimo da sve te neke fascinantne stvari koje se dešavaju. I kao niko o tome ne razmišlja, a zaista to je tu sve vreme prisutno, realno i događa se. I imala sam još pitanje jedno i neću više, ajde da ostavimo nešto iza TikTok materijala, ispriča smo sve. U suštini, tela sam o toj crnoj materiji. Mm-hmm. Od koje sačinje univerzum. Kako je došlo do nje, šta je ona, šta je to? I to koliko se ona širi, to niko ne zna. Da li postoji kao, gde je kraj? Da. Tamna materija, pa da. Ajde sad, to je insajderska jedna informacija, ali kad mi kažemo nauci da je nešto tamno, tamna materija je tamna energija, to je code name da nemamo pojma šta je. Dobro. Donekle, okej. Donekle, to znači nemamo pojma šta je, ali znači, to znači da to prosto ne sija, ne vidimo ga na nijedan drugi način. I ta tamna materija je nešto što smo otkrili, to čini možda do 24% svemira, 25% svemira, svega u svemiru. Znači, kažemo da je tamna, znači ne sija, ne vidimo je, ne odaje nikakvo zračenje. A kažemo da je materija zato što se ponaša kao materija u smislu osjeća gravitaciju, i utiče gravitaciono. Znači, to je ono što je odlika. I našli smo je na isti način kao kako je prva crna rupa otkrivena. Znaš, to je pretpostavljen bio hipotetička objekat crna rupa, dok ljudi nisu bili prvi put nešto da se okreće ni oko čega od prilike i onda kao, ima tu nečeg. E, tamna materija je otkrivena tako što su ljudi gledali, između ostalog, Vera Rubin, u stvari, jedna naučnica, ona je vršila ta posmatranja, gledali su kako se kreću zvezde u našoj galaksiji. Okay. I sad znamo kako deluje gravitacija i te zvezde su trebale što ideš dalje od centra naše galaksije da se kreću sve spore i spore. Kao i planete kad gledamo kako se okreću. Znači, blizu centra su trebali da idu brže, ka periferiji sve spore. I onda su gledali brzine tih zvezda ka periferiji galaksije i pronašli da se one kreću brže nego što smo mislili. Mnogo brže nego što smo mislili. Sad, nema tu ništa da ih ubrza, nije da one mogu da daju same gas. Mislim, one se kreću zbog toga što postoji materija neka druga koja ih drži. Koji ubrzava, jest. Jel da? Što ringišpil? Prevodu, pa, otprilike, da. Što u prevodu znači ili ne razumemo gravitaciju, i to jeste jedna opcija, i time se bave ljudi koji razmatruju teoriju modifikovane njutonovske dinamike, MOND teorije, tako zvane. To je manje popularno, ali postoje opcija, znači da prosto taj zakon gravitacije koji znamo moramo da modifikujemo nekako, promenimo ga. Ili da materija koju pretpostavljamo da ima unutar orbite te zvezde, znači ta zvezda je ovde negde, kreće se, sad koliko ima mase unutra, da nismo dobro to procenili. Da ima mnogo više mase nego što smo mi prvi put procenili. A kako smo procenili masu? Pa što smo izbrali sve što sija. Koliko ima zvezda, sija gas, izračunaš sve to, sabereš, to mi je sva ta masa koja ima unutar orbite i to je to. Znači da izgleda da ima više, a ako ima više nismo dobro izbrali, to znači zato što ona onda ne sija. I onda su videli isto tako nešto slično kad su gledali jata galaksije. Galaksije žive u jatima, čopori galaksije, tako zvani. I one isto ne sede tamo skrštenih ruku, one se isto kreću, imaju neko svoje kretanje, ali opet i to kretanje nije tako random, one pod dejstvom neke gravitacije, ali tako. I posmatrujući te galaksije u jatu, su stvari skapirali da se te galaksije nešto jako brzo kreću. Su više brzo da jato ostane stabilno, jato bi se raspalo. Znači, imaš veliku brzinu i imaš dovoljnu brzinu da možda pobegneš iz tog jata. Šta radiš i daj u tom jatu. E tako. I onda su skapirali, izgleda da i tu imate tamne materije, da ima tu mnogo više mase nego što smo mi prvo mislili.
I to su nazvali ta tamna materija. Znači, mi tu tamnu materiju vidimo na osnovu kako ona gravitacijno deluje na druge stvari. I onda su ljudi razmišljali, okay, šta to može biti, šta je tamno, masivno. Crne rupe. Da. Okay. I to je bilo prvo što su ljudi pomislili, najnormalnije, masivno i tamno. A onda kažeš, pa dobra, crne rupe nije baš da nastaju svaki dan, nastaju samo od velikih zvezda, kad izračunaš malo matematički, ne, nema dovoljno tih crnih rupa da bi objasnili su tamno materiju. Okay, dobro, nisu crne rupa. Šta bi što moglo biti? Neuspele zvezde ili mrtve zvezde, neke brown patuljice, nešto. Okej, okay, dobro, oni ne sjaju toliko, ima ih puno. Onda su posmatrali, ne znam, ono, u našoj galaksiji, brojali su koliko ima tih ono, tamnih mrtvih zvezda. Ni toga nema dovoljno da bi objasnili tu materiju. I sledeći favorit je da je tu stvari neka vrsta čestica, koju još nismo možda otkrili. To jest ne možda, sigurno nismo otkrili. Koje su masivne, kojih ima puno, koje su nešto asocijalne, ne vole da interaguju, inače bismo ih videli do sada. Tako da je nada da ćemo ih možda u CERN-u otkriti ili negde. Mada i to sad dugo već više tražimo, sad i to postaje pitanje da li možda je baš to tako neka vrsta čestica koju smo razmišljali. To je da to i daje jedno otvoreno pitanje s kog već dugo lomimo glave. Šta je tamna energija? Tu tek još manje znamo. Znači, dobre. To samo vidimo da svemir se ubrzano širi, što isto nismo očekivali. Ali, baš što se tiče ove tamne materije, nju možemo da indirektno primenimo putem te gravitacije, koju ona prosto vidimo kako deluje na neke druge stvari. Znači, vidimo da tu ima nešto. Znaš, ti ne moraš kako da... Kako ubrzani kurci za da, ti, da. Ti ne moraš da, znaš, ti ono, ne vidiš vetar. Znaš, da, vetar ne, ti vidiš da. Lišće koje se pomera, ti znaš da taj vetar postoji. Tako da, eto, vidimo postane tamne materije, još ne znamo šta je. To je job security u prevodu. Jeste kao. Znači, ko će se bavi astrofizikom da. I dalje ima da, otvorenih pitanja. Da, i dalje ima otvorenih pitanja. Da, ima puno otvorenih pitanja. Pa dobro, super. Reci mi, šta ti misliš, kako astrofizika pomaže ili će u budućnosti da unapredi čovečanstvo i naš život na Zemlji? Da. Pa to mnogi pitaju, znaš, kao astrofizika, o čemu to služi, samo trošimo pare u nauci, bez veze. I to je pitanje koje često dobijam i kao, znaš, ja to glad na svetu, rak postoji, još ne izleče. Da. Šta sad mi trošimo pare na svemirske istraživanja? I ono što ljudi ne razmišljaju da je istraživanje svemira je toliko specifično po tome što je toliko teško i što je toliko daleko. I pokušaš da rečiš neke velike teme, velike pitanja, tipa, doješ na mesec. Uopšte nije lako i onda moraš da budeš jako kreativan. I to dovodi do nekih fantastičnih ono, rešenja koja na kraju nađu primjenu života. Naprimjer, ono što ljudi ne znaju, svi bukvalno sad pravimo selfije. Zato što imamo digitalne fotoaparate u našim telefonima koji imaju taj čip na koji to snimaš. Ti čipovi, ta digitalna fotografija je nastala pokušavajući da snimimo svemir. Da ljudi ne bi snimali svemir na fotoploče, već bukvalno su ti CCD čipovi, to je sve nastalo zbog astronomije. Wi-Fi. Wi-Fi da možemo da koristimo danas je nastao zato što su ljudi pokušali da nađu mikro crne rupe koje na kraju nisu našli, ali pošto taj signal koji su tražili bio toliko nešto mali, onda su morali da budu kreativni, da provale kako da taj signal iščrčkaju u gomilu nekih radio talasa i svemira. I onda mi je to pomoglo da reši kako kad ti emituješ signal, ono Wi-Fi u sobi, kako da ga iščistiš, jer se on odbija od, ne znam, nija namještaj. To je bio jedna velika prepreka, znaš, kao ti imaš nešto, hoćeš da emituje ti internet, ne znam, nije šta, ali bukvalno imaš jako puno šuma okolo i onda su tu tehnologiju koju su ubijajući mikro crne rupe su iskoristili novo. Pa ne znam, bežične bušilice nastale za astronaute, pa pacemaker isto nastoji iz astronomije, pa bukvalno isto za astronaute, pa ne znam, ono najbanalnije, ono na top shopu kad ti kažu nasina tehnologija, znaš neke memorijska pena. Ja, da, durmeo. Mislim, čak
John, Air Johnovi, da li na Nike ili na nečije. Jeste, Air Jordan, iz, one patike. Iz, pa skoro Air Jordan, ali baš ti Johnovi se nešto iz astronautskih Johnova, ono, taj patent na 100%. Tako da ti imaš gomil neke stvari koje su ljudi ono napravili pokušavajući da ono... Reši problem u svemiru. Uzreši problem u svemiru gde moraš da postaneš jako kreativan i onda ti to na kraju nađe ono... Nađe ti mjesto primjenu. A šta misliš da će u budućnosti, šta možemo očekujemo? Je li ima nekih sad pa ne, noviteta? Ne, pa ne znam, ali mislim da će ovo baš to kao koliko je taj skok bilo, taj pokušaj čovjeka 60-ih da ode na mjesec. Mislim da će to sad biti ono, taj pokušaj odlaska na Mars. Mislim da je ovaj, jako interesantno to što sad te privatne velike kompanije ulažu u te svemirske tehnologije. Jeff Bezos i jest, ostalo, da. Da. Verovatno, ok, oni su sad našli svoje novo igralište u svemiru i mogu sebi da priošte da toliko ulažu, pošto prosto države sad su mnogo konzervativnije, troše pare. Čak i ono odlazak, onaj na mjesec je bio samo zbog tog hladnog rata, je bila ta neka svemirska trka. A sad ovi ulažu i mislim, već sada ta Falcon 9 raketa je toliko veliki lip, ono bio, znaš, NASA je, taj shuttle program se dugo znalo da prosto nije održivo više taj način putovanja u svemir, da ti ono jednom lansiraš raketu i ništa. Ono, praviš novo, ono, Bezos s tim Falcon 9 raketama koje su reusable, koje se vraćaju, ne, to je isto jako veliki korak. Kako ćemo rešiti to da dođemo do Marsa, da ti moraš da povedeš i posadu, sve supplies, sve što kao nosiš sa sobom. Da. Znaš, na put koji će da ti traje bukvalno 6 mjeseci, kako ćeš da rešiš zračenje, kako ćeš da rešiš vodu, kiselinu, znaš, gomilu stvari će i te sve stvari kad rešiš za svemir, gde si ti izolovan, ti to možeš da radiš, rešiš i na zemlji stvari, na mestima koje nemaju vodu, koje nemaju ono hranu, neke pustinje. Znaš, te stvari, ta rešenja će naći primjenu sigurno ovaj, i na zemlji. Dobro. Stvarno, mini kurs. Evo, masterclass. Tijena, negde za kraj uvek imam pitanje šta je poruka mladim ljudima koji nas gledaju, većinu nas gledaju mladi, tako da negde šta bi im ti poručala? Sad si me našla, Mašo, baš. Joj, svašta bi im poručila. Pa ne znam, znaš šta, pa da ostane autentične, to bi im poručila. Znaš, nekako... Evo dokaza autentičnosti i tekako isto. Da. Nekako uvek, znaš, idemo za grupom, znaš, ćemo da se uklopimo. Ja sam uvek trudila ne se negde da se uklopim. To mi je bilo bitno, ali opet sam uvek negde htjela, ovo je meni nešto što je lepo, što ja volim tu astronomiju, što volim ovo, znaš, bitno mi je... Radi ono što ti što doživljavaš ono u sebi duboko da ti je bitno. Nemoj da te neko ono da te lomi. Odgovori od toga zato što ne znam, te povuklo društvo ili povukli su ti roditelji. Znaš, ono, mislim da je ta autentičnost jako, jako bitna. Eto. Jedna jako lepa. I nema je puno i vola bi da je vidim više. Mislim da je vidim više među mlađima sad, ali nek zadrže to. Eto. Tijena, hvala ti puno. Hvala tebi na pozivu. Pa da, jako mi je drago što si pristala i negde baš mislim da će biti jako lepa misija i sigurno ćemo se opet vidjeti u gostima, tako da hvala ti puno što si bila moja gošta. Da se, bilo mi je zadovoljstvo.